U opštini Stara Pozova ima registrovanih preko 30.000 automobila, što je skoro dva po broju stanovnika. Pitali smo Staropozovčane da li mogu da zamisle život bez automobila i koliko ga često koriste. Svaki dan. Da, mogu da zamislim život bez kola i automobil trenutno koristim vrlo retko. Možda jednom nedeljno. Po za današnje vreme ne, to je nekad bilo, a sad ne može se. A ne mogu da zamislim bez automobila, to je osnovno sredstvo, kao nekad što je bio bicikl, sad svugde moraš kolima. Pa kola su svakako potrebna stvar. Sad, ako je u gradu nešto, može i biciklo da se ide. Automobili i kamioni su, pored fabrika i elektroenergetskih postrojenja, najveći zagađivači vazduha. Merenje zagađenja vazduha se na teritoriji Staropazovačke opštine ne vrši, što bi po rečima nadležnih u Odeljenju komunalnih delatnosti i zaštite životne sredine trebalo da se promeni već od naredne godine. Dakle, i stanovnici ove, ne male sremske opštine, konačno će znati kakav vazduh dišu, a na to sigurno može da utiče svaki pojedinac. Jedan od načina je zameniti automobil biciklom. Kao osnovno prevozno sredstvo, bicikl već više od 40 godina koristi Milan Haber iz Novih Banovaca. Evidenciju pređenih kilometara nije vodio, ali prešao ih je hiljade i hiljade. Sigurno preko 60-70 hiljada minimum. Najudaljenija destinacija mu je bila Makedonija, gde je stigao za dva dana. Nekada je, kaže, na putevima bio mnogo bezbedniji. Sad je, recimo, to problem veliki. Ja sam doživio nesreću pre dve godine, tako da dobro sam prošao zahvaljujući kacigi. Znači, oprema uvek mora da bude u tom svemu. Bez obzira da li želite da poboljšate kondiciju, zdravlje, bankovno stanje ili je to vaš ekološki izbor, vožnja bicikla može biti jedna od najboljih odluka koju ćete ikada doneti.